Šta je? Ti daš još ljudima. Ajde, Bane. Ajde. Može. Dobar dan svima. Od dva sata je danje, brate, nije više jutro. Što se tiče pisma, evo ja... Martina, moram u WC da ode. Čim se okrene... Jel možemo da pričamo, Martina? Da. E. Ajde iz kuhinje. Odmah. Ajmo, sedite za sto, brate. Biće opet pismo zbog ovoga i onoga. Ja ću glasati nepristrasno kao i uvek. Moram da kažem da je među najnesposobnijim ljudima ovdje u Zadruzi, nažalost, moja drugarica Tanja. Ja to isto mislim. Iskreno. Ne ume da se snađe. Kad god je neka prodavnica i nešto, ona ili stigne posljednja ili ne kupi ništa. Kad je zalagaonica, kaže, ne znam šta se tamo radi. Nisam znala da može da se peva. Nije znala da može da se peva, da se nešto da, da ovo, da ono. Kupi 15 kutija cigara, u sredu opet nema cigara. Hrane retko ima. Žeton dobije i izgubi ga. Da ne nabrajam sad milion stvari. Možda ima još neka nesposobnija osoba, ali se možda ne družim sa njom, pa ne mogu da kažem. Sa Tanjom se družim i znam da je ovaj, mogu reći, jedna od najnesposobnijih. Iako je moja drugarica, ja realno kažem, to je tako. Ali dok ima Mikija, mene, Matoru, uvek će imati sve i mi ćemo joj pomoći. Ali smatram da treba napokon da uzme život u svoje ruke u Zadruzi i da, ovaj, da uradi onako kako treba. Tako da ja moram glasati za Tanju, Tanja se neće ljutiti i to je to. Hvala svima. Glasajte večeras za Petra, mene i Martinu i pesmu Odakle sam ja. Hvala. Pozdrav za moju porodicu, za moju Ivanu. Ajmo dalje. Da li narod voli ili ne voli, vidjet ćemo. Ajde, peki. Pa s obzirom da je bio milion za dan, očigledno je gotivi. Sposoban. Sposoban ko je? Napravi život. On nije sposobni. Glasaj za Ripleja. Nije to da je najnesposobniji, ali neko na primjer, niko neće da radi ništa. Ko? Ne smemo, to je gospodin Krle, koji čovjek neće ni da opere sud i jedan, neće ni da spremi kranu. On ne zna. On je bezobrazan. Tako je, Aleks, slažem se, on je bezobrazan, treba ga tući svaki dan. Kranu samo znam da pržim, ali kako da spremam hranu kad nemam šta da spremim? Krle! Rano ja bi spremio ponekad, ali nemam što. I to je pošteno, i to se slažem. Život sam i nemam što, a da perem to neću, sigurno. A? Nemam ništa. Mene vazi, ja ne... To, ja znam da pržim tikvice, krompir i to ti to. To što velim. Jedna osoba koja je samo, mislim, da kažem, evo, ove nedelje, na primjer, dobio veliki budžet, uopšte se nije snašao s tim budžetom. Jedan ne umije ni da kupi jednostavno ni stvari tih spiskova koji su ljudi dobili. Non stop traži nešto, nikad ništa ne prinosi, da kažem. Ne umije da kuva, ne umije da se snađe uopšte u situaciji, nikad nema cigara. I ta osoba je Demiro koji je trenutno otišao u WC, ali ja mislim da dosta ljudi kuva kako kad. Eto, počeo je sad da pravi polako one lepinje i to, ali ovako, sem toga, ništa drugo ne umije baš. Onaj, što se tiče cigara, nikad nema, uvijek neku kiselu facu napravi kako god nešto hoće da traži. Ja mislim da uopšte ne može da se snađe u tim situacijama. Malo, znači, spava po čitav dan isto, ništa nešto ne komentariše previše. Za mene Demiro je najnesposobnija osoba. Ajde, Mićo. Mićo, da. Posle Mićo i Janjuš. Dame, gospodo. Ajde. Dobro, stanite. Dame, gospodo. Mir Boži, Mićo se radi, tiše! Dobar dan, vajstveno se radi. Dobar dan i pomaže Boži iz Ozgarja. Ajde, dok odmiče se. Pa ima dosta ovdje, ima ih sposobni za neke stvari koje njima odgovaraju, ima koji njima ne odgovaraju, tako da baki. Ne bi Banja Tanju, Tanja je zamrla, Tanja je sve. Tanja nije, ne smije, Tanja je izgubljena u vremenu i prošlosti, se Zadruge pogubila se totalno, nikako neke stvari ne kapira. Ovo nije drugi reality, mislio sam da je bubica mi skapirala. Tu je. Mislio sam da je neke stvari skapirala, međutim nije. Mislim da Tanja može i tekako da bude ovdje bitan faktor, međutim izgleda da ona to ne želi. Tako da nije to sposobno, to je više neki, kao se kaže, neinteresovanje i tako nešto.
Ovdje imamo, na primjer, djevojke, ne znam da znaju da skuvaju jaje, da kuvane jaje. Sve. Ali svaka je sposobna, i tekako da uradi ono što njoj odgovara, da se sunča, da kad uđe u kupatilo da se tušira po pola sata, dva ko može, da se šminka po dva sata, da spava po dva dana, za to su sposobne. Ako pričamo o nesposobnom, onda moramo pričati parcijalno. Znači, niko ovdje nije za sve stvari nesposoban. Dosta nije ovaj... Onda bi rekli da je ovaj zverka najnesposobniji čovjek, će ovdje samo spava. A nije nesposoban mušna zverka, zverka je... Pa da, ako ćemo gledati tako, onda je zverka nesposoban. Dobro, nije pokazao neko sposobnost. Pa nije zato što ga boli kurac. A da. Ali će kako pokazati sposobnost kao što treba, onda to završi. Tako ovaj da. Ne znam sad tačno, to je vrlo nezahvalno ovaj šta, ali ja bih naveo ovaj, a vidite, ona nije tu. To je ovaj Vanja. Vanja je jako nesposobna djevojka. Nije zapravo djevojka, ona je ipak osoba u nekim godinama koje ona bi primjer samo malo molim, alo. Ona bi, na primjer, trebala da nosi ovdje priču, da kuva, da čisti, da se bori, da... Ovaj, to su stvari koje meni nisu jasne. Samo malo molim vas, alo. Stante malo, brate. Dobro, stante, brate, ajde više. Fran, dobro više sad. Dobro više, ajde, okej. Ajde, okej. Ajde, okej. Ovaj, za mene su ljudi, samo da molite. Bane, ti jedni tražiš kada pričaš, ti što je a meni ješ kubrin. Evo prestaj. Dobro, okej. Ovaj... Slušaj ova glava ta. Za mene su ljudi nesposobni... Još da čutim, a viš kada imeš, ja čutim. Evo, ja sam rekao, ja... Evo, to ja nisam ništa rekao. Ja čutim, a meni te gledam. Janjoš ima reč. Šta kažeš? Rekla je da Janjoš ima reč. A ona bira ko će, da. Kako ste kao ali... O, jebote, život. Neko će najviše do mene. Pa ja mislim da kad smo bili na pregledi doma, onaj gospodin nam je rekao smo svi sposobni. Tako da većina nas ima sposobni. I stani, evo ja poništam odluku. Najnesposobniji glumac. Najnesposobniji izgubljen vremenu prostoru, lijen, samo traži, prosi ko kakav prosjak, ništa ne radi, samo se buni. Ne znam kako da ga uspije, znači Vanja i glumac su najnesposobniji, a glumac je najnesposobniji. To što sam pričao sa vas. Ne, upravo izbog toga. Kažem, kad smo bili na pregledima, onaj gospodin je rekao smo sposobni, ali onaj čovjek je stvarno, on je najnesposobniji od nas svi, čim nas je poslao ovdje. Većina nas je nesposobna, iskreno. Ja se moram složiti sa Mićom, glumac, ti si jako nesposoban. Zato što ti, ja sam, ne znam kako ti objasni, ti se ne snalaziš među ovim ovdje, pojedinim ljudima koji su tebe uvatili u mašinu. Oni su te uvatili u ozbiljnu mašinu, pojedini ovdje ljudi. Tako da ja ne mogu da vjerujem da ti neko ko si taka ličnost, taj da kažeš ti si za nas... A šta da radiš? Za nas... A šta da radiš? Pa brate, nemam pojma iskreno. A šta da radiš? Ne znam šta da radiš, ali... A šta da radiš? Ti si za nas da kažeš opet neko ime, ajde kažeš, za 97% si za nas ovdje opet neko ime jebeš u mater. Šta da radiš? Pa ne znam, e pa to je nesposobnost. Čekaj, sposobnost? Znam. Gdje da kriješ hranu? Kome da kaže da ti kupi hranu, kupi ti kurac na bicikli, šta da radiš? Ne govorim ti ja, za mene nisi, ja na primjer tako se ne ophodim prema tebi, ali postoji ovdje, znaš kako se ophode prema tebi pojedini ljudi? Misliš da je to normalno? Pa tek je mjesec dana prošlo, pusti pa. Pa dobro, ja se slažem. Pustiš ljude, pa pustiš ljude. Slažem se, potpuno se slažem se. Što je rekao Mića, prošle godine je bilo djevojaka, ja mislim da i ove godine me djevojka piše kako, pita kako da ispržim jaje, to je živa istina. Imala je, kaže, kako, i šta sad uradim, kaže, polomim i šta sad. To je istina, mislite da se, ne ima, nego je istina. Kao i prošli... Ne, da, izvini, ja ću što te pitam. Ništa, bre, brate. Ča je bilo, neću da navodim ko je, ali kad mi je pitala kako da oljušti pomoranču tebe. Jes, jes, ima. Neću da povijem. Sanja! Pa malo presinu. Ko, nisam ja. Ne, ja sam, rekao, ja sam. Pa ko je raskija tu, sad ti pomogne pitanje. Da se ne umulja.
E, koga? Sanju. Sanje, te, najlakše je Sanju navesti, ali ova djevojka je, živi u tri zemlje. U tri ozbiljna grada. I Portorož, Lugano i Milano. Portorož, Lugano i Milano. Da li mislite da neka nesposobna djevojka... Da li misliš da nesposobna osoba može da to dozvoli sebi? Naravno da ne. Sposobna je. Zarađuje dnevno 100 eura i to joj momak daje svaki dan 100 eura. Troši dnevno 100 eura i to je velika sposobnost. Da. Nastavit ću dalje. Kao od prošle godine. Prošle godine su također spremali muškarci. Kao i ove godine samo muškarci spremaju. Žene, rijetko koja, ali ima poneka, eto, naučila je da sprema uštipke. Jedino uštipke znaju da spremaju, osim Viki, da kaš. Za mene će biti najnesposobnija tunjava Vanja. Gdje Vanja? Vanja, stvarno, djevojka je totalno... Ona je mrtva. Djevojka je umrla prije 25 dana. Vanja, Vanja, samo ne znam... Evo, evo, pogledajte vi kako ona ide s ovom bodicom. Ne zna u kojoj dimenziji djevojka. Definitivno, totalno. Zamisli ti Vanju da pustiš neđe da je Survivor. Ona bi umrla za 5 dana. Ja sam bila u Survivoru. Umrla bi. Djevojku bi deportovala, direktno bi je poslali. Bila, koliko si bila u Survivoru, sreću? 10 dana. Pa 10 dana, to je taj limit. To ste na aparate. Zadnjih 4 dana ste na aparate držali po 10 dana, to je to. Tako da, eto, ja ću Vanju kao jednu od najsposobnijih osoba izabrati. Šalim se, najnesposobniji. A gdje nije gladna, boga ti ne lupetaj. Gdje nije gladna, žena ne zna gdje se nalazi. Završio sam, što se mene tiče, možete nastaviti ovu predivnu temu da pričate. Dobro, posle svih hvala, važi, brate. Mislim, isao preko tebe. Čekajte, ne možda me biti. Da,